Ja računam na Bojtu, on je moj drug. Šejk Muhammed je čovjek koji je financirao Burdž Dubai, najvišu zgradu na svetu, od 828 metara i ja mislim da će on biti gost Leskovca 1. maja kada budemo otvarali taj velelepni kompleks. Hoću da znam kuda vodi ovaj put mene i život moj. Više slobode čovjek ima kada dele i senke. I sad mi je rekao da su odobrena neka sredstva za kanalizaciju. Uspeh se ne prašta u našoj zemlji, pa i u našem gradu. On je moj drugi hrabar. Zbog ovog našeg uspeha pridobili poprilično ozbiljnih neprijatelja. I sad mi je rekao da su odobrena neka sredstva za eksploataciju termalnih izvora. Ne trebaju nama bušotine i termalne vode. Ne treba nama solarna elektrana u njegovoj Biljanici. I gasovod, i gradska gasovodna mreža, koju smo danas zvanično počeli da gradimo. Mislim da je njegova retorika, retorika našeg gradonačelnika, retorika patologije. Kao da nam je Srbija država maćeha. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, nadvožnjak na ulazu u grad, naša zelena zona, tehnološko-prehrambeni park, solarna elektrana. I pre svega smatram da Leskovac u ovom trenutku ima korektnog i dobrog gradonačelnika. Žalam. Nama treba novi gradonačelnik. Svaki dobronameran Leskovčanin ima bar malo više razloga da bude ponosan na svoj grad. 73 narodne kuhinja je u Srbiji. Mi smo jedna od onih koje su obnovile svoj rad 9. aprila 2009. godine i nastojećemo ove godine i da povećamo broj korisnika. Svaki novi dan je beznačajni i beskoris. Svaki novi dan je beskoris. A mi između Niša i Vranja smo, tako kažem, izgubljena teritorija. Zdrava odluka. Doktor Vladan Marinković. Svaki novi dan je beznačajni. Započeli smo beznačajni. Završili smo beskoris. Beznačajni i beskoris. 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 Beskoris.